Čušte, sad starajem, brate, bez autotunera. Brale, ubijam rep. Mene treba autotuner, brate, da bi repovo. Idemo, novi rep, moj rep, specijalno. Yeah, yeah. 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 Opa. Idemo. Najba. Jebate iz ugla, brate, vidi kako repujem bez autotunera. Meni ne treba autotuner. Ko ostalima što treba, meni ne treba autotuner, dobro repujem. Šta će mi autotuner da se kažem prvi, znam da repujem, bez njega, brate, raskido. Autotuner mi nikad nije trebao, nikad ga koristim, neću jedino za zajebancije. Brate, ako repuješ svoj glasom, nemoj autotunerom, neće dobro doneti. Brate, svi ga koriste, reperi, smekeri, spotove, MC Songa isto koristi. Rasta, brate, ne peva bez autotunera. Svi reperi, brate, koriste autotune, jedino ja ne koristim jer mi ne treba. Autotuner govno šupci. Koga bude koristio, pevajte svojim glasom. Kako ja pevam svojim glasom? Autotuner ne treba mi, niti nije ikad trebao. Ja sam za rep polud. Ja sam kad vidim rep i ja poludim, brale. Kad vidim neku dobru ribu, a bije nategnu, ali neće. Šta misli da te mala, ako imam bradu da sam matora, da sam previše matora, ako imam bradu. 22 godine imam ja, 7. jula sam se rodio, godište sam 1996, popušiš mi se, 1.96, to godište sam ja, ali brate, to godište 1.9996, u glavi sam lud, ali sam za to sjep. Ajmo mala, što misliš ako ima bradu da je star, jeli, šta kažete, brate, kako repujem bez autotunera? Ne treba mi autotuner, ja nisam rasta, nisam pilot, ja bez autotunera, ja svoj glas repujem, ja sam uvijek volio rep i danas, brate, kad sam star, kad sam bio mlad, imam 22, ali nisam ni za groblje, nije jedna, nije gore, nije dole, ni za groblje. Ajmo, brate, neki rep da udaremo, dobro repujem. Jebenke, kako repujem? Ja dobro, brate, repujem i ubijam, oda, dobro repujem, ja, dobro repujem, dobro repujem, kada repujem bez autotunera, to mi ne treba, nikad mi nije trebao autotuner, glupo je, šta kažete, kako dobro repujem, a brate bitove, ovo sve što radim, ovi bitove ja, ne treba mi autotuner da bi repovo. Brate, rokam, ubijam bez autotunera, brate, rokam, kakav muzika, kakav rep, rokam bez autotunera, meni to nije potrebno, ja sam i ovako reper, bez autotunera, mnogo pesama imam i dobra je fora, dobar rep, pa brate, ubijam kako repujem, brate, ni jedan rep tako ne zna. Dobro repujem ja. To je to. Kraj.